nukleus, znači srce Barudaštrije je bio Dragan Pavković, koji je pravio 95% tekstova i 95% ili 90% muzike. On i ja smo se upoznali u srednjoj školi, nikad se prije toga nismo sreli, mada smo živeli dosta dugo jedno pored drugog, maltene par stotina metara nas je delilo dok smo bili klinci. I nekako vrlo brzo smo se našli što se tiče muzike, u stvari on mi je pomogao da saznam šta volim i koju vrstu muzike volim. Nisam znao da volim Simona i Garfunkla i tu smo se našli i počeli da pevamo te kompozicije. Ja sam išao kod njega, on dolazi kod mene i nekako nam je to dobro išlo, slagali su nam se glasovi. Prvi nastup nam je bio u Žedniku, ne znam, eto tačno koji je bio povod, i posle toga smo još nekoliko puta nastupali, on i ja sami, na nekim radnim akcijama, po nekim mesnim zajednicama, i to je dosta dobro išlo. E sad, nije mi tačno jasno kako je Macan, a moram tako da kažem, pristao da radi sa nama, verovatno zato što su se Dragan i Dragan Ružić znali, i verovatno je Dragan njemu odsvirao neke svoje kompozicije koje je već počeo da pravi, i nekako njih dvoje se dogovorili i počeli smo ozbiljnije da radimo i da vežbamo, i baš smo bili sretni što je Macan došao da radi s nama. On u ono vreme već bio poznat u krugovima, već je ozbiljno radio i znao je puno toga, ono što mi, i što se tiče pevanja i što se tiče sviranja. I onda kada je i Zoran pristao da radi sa nama, pa mislim to nije bilo veće sreće, stvarno baš smo bili presretni što se to desilo, i znali smo da sad možemo da počnemo da radimo, i onda smo počeli da ozbiljno vežbamo. I došli smo do prvog koncerta u Vesnici, koji je bio jako dobro prihvaćen, jako dobre kritike dobio, i na osnovu tog smo počeli da stvarno ozbiljno da postojimo kao grupa. Međutim, tu su došli fakulteti, obaveze, i morali smo da se raziđemo, tako da postoje jedna rupa u radu. Došle su i odsluženje vojske, tako tu smo se razišli na par godina, međutim, stalno smo bili u kontaktu. Znači, nismo, to prijateljstvo koje je došlo muzikom nije nas, to je ostalo je trajno, tako da evo i dan danas se družimo, iako ne muziciramo zajedno, još i dalje to prijateljstvo postoji, i stalno smo i u kontaktu i sa Macanom, koji živi 1000 i ko zna koliko kilometara daleko od nas. Uglavnom, dalje, znači kad smo završili te vojske i kad smo se oslobodili tog tereta, nastavili smo da radimo, i zahvaljujući Domu kulture i Marsi Šuputu, koji je bio stvarno, koji nam je puno pomogao, isto je ovaj, kako se zvao, Vučinić, i još bilo je tamo još nekih ljudi koje ne mogu sada setim imena, puno su nam pomogli, tako da smo imali na raspolaganju Plavu Vesnicu. To bi, izvini, samo to bi interesantno bilo reći da smo imali ključ od Plave Vesnice. Da, ključ od Plave Vesnice. Što znači da smo mogli da vežbamo ujutru, uveče, posle večeri, pre doručka. Faktički imali smo konstantan pristup u Plavu Vesnicu, što ne verujem da je bilo koja druga grupa ili bilo šta ikad imala na raspolaganju. Da, nije ostalo bez rezultata, zahvaljujući tom radu. Učestvovali smo na Omladinskom festivalu u Subotici, i tu, zahvaljujući svesrdnoj pomoći subotičke publike, je odneli prvo mesto. Bilo je tu još nastupa, ja ne mogu tačno hronološki da setim šta je bilo. Uglavnom, svirali smo u Novom Sadu nekoliko puta, jedan od solističkih nastupa je bio u Dunavskoj ulici, ili kako Novosađani kažu, Dunavskoj, iako Novosađanima kažeš Dunavska, oni ne zna koja je to ulica, to sam prošao, kao nema takve ulice, u zvaničnom programu Novosadskog muzičkog leta, na nekoliko radnih akcija. 1984. godine smo opet imali solistički koncert u Vesnici,
koji je prošao kako je prošao. I tu smo nekako opet se posle toga, posle nekoliko nastupa, nekako su nam se opet putevi razišli i tu polako prestaje da radi. Tu smo, Parudašti, tu smo mi imali neke projekte koje smo pozavršavali što smo započeli, međutim nije, došla su neka već druga vremena i malo smo i omatorili, počele su tu i porodice, deca i tako dalje, tako da jesmo mi nastupali i jesmo imali ovaj, nastupe i angažovali smo se, ali ne u tom cilju da napravimo neku karijeru, što nam je bio cilj ranije, ali u ono vreme Subotica nije bila toliko interesantna. Koliko je možda danas, koliko je danas mogućnost puno veća mladima da se probiju iz Subotice. To nekad bi bilo nezamislivo. Pored Zagreba, Sarajeva, Ljubljane, Beograda, ma ni Novi Sad nije mogao da prođe da je Subotičan. Ja. Svirali smo na više mesta, recimo ono što je interesantno bilo kao predgrupa Galiji u Novom Sadu na Mašincu, sećaš ti toga? To je predivno bilo, baš je lepo bilo i Neša je bio oduševljen, tako da na jednom momentu nije mogo valjda čovjek da izdrži, pa je on uhvatio Dajre i zajedno sa nama, ovaj, pošto je u ono vreme Galija, mogu da kažem, svirala, u nekim momentima se doticala nekih instrumenata, flaute i tu bilo nekih gudača koje smo mi imali u sastavu.